Da li si stigla da kupiš i poklone za unuka, ili? Jesam, naravno. Yeah. A šta, čime ćeš ga iznenaditi, koji će podeliti pa sa nama? Pa on je mali, pa on je jako mali još uvek, ima 3,5 mjeseca. Ali tako, neke sitnice sam pokupovala, tetka i ja, tako da... Vidi, svi čekaju poklone. I svi će dobiti poklone. Čak i Veljko, jel? Naravno, to. Kako izgleda shopping sa Anastasijom? Najlepše i najzabavnije, pošto ona se ne smiruje, naravno. I s njom je uvek prezabavno i samo se smijemo, počitala. Gde si uvijek kada si recimo ceo honorar potrošila na shopping? Da si zaradila, gde vala treći ceo honorar potrošila? Pa, verovatno kao devojka, ali onog momenta kad sam postala majka nisam bila u toj prilici da sebi dozvolim takav luksus. Zato što te sve čekaju nešto, još nešto moraš da znaš. Sve češće kačite i selfije bez šminke i to. Vidi se da nemate kompleksa, evo i večera ste tako sa nama. Je li ima neki poseban razlog za to ili generalno se osjećate tako opušteno? Pa da vam kažem nešto, ja prvo volim sebe. I ja se svog lica, svog tela apsolutno ne stidim, niti imam rezervno, ni lice, ni telo. I niko od nas, naravno. Negujem se koliko je to u moje mogućnosti, prirodni proces i nikog neće zaobići, tako ni vas prelepotice, mlade i ove lepotane. Sve su to normalne stvari i normalne situacije za svako biće. Ja imam 47 godina i vrlo sam ponosna, ali za mene su godine samo broj. Ja se osjećam mnogo mlađe. Nas Anastasija silno zabavlja snimcima, šaljivim sa vama. Ja se vi ljutite zbog toga ili ne? Ne, ne, meni je zabavno sa njom koji što kaže, poziraj. Kao da je rekla, svuci se. Ja kažem, šta, poziraj, kako sada poziraj. Kaže Veljko da sve te snimke? Posmeju se, pa i on imaju lude snimke, mislim, to je. Da, i on zna. To je danas prosto, kako da vam kažem, svi živimo s telefonima, neverovatno, svi kukamo zbog toga i nikoga ne ispušta iz ruku, znači svi samo držimo telefon. Ja odlazim u svoju spavaću sobu s telefonom, ustajem, budim se, telefon prvo što hvatam u ruke, ali to je, eto, jedan porok bez kog ne može da se živi. Jesi opasnija bila kao mama ili ćeš biti opasnija kao baka? Ma nisam ja uopšte opasna. To je najveći problem, uopšte nisam opasna. Ja sam, prosto kod mene se od uvek znalo šta se može, šta se ne može, ali spadam u ono, liberalnije roditelje. Nisam zatucana pa po nekim parametrima koje samo ja prihvatam. Prosto sve, nisu džaba rekli dogovor kuću gradi, tako sam i ja funkcionisala. Veljko je jako ljubavan i emotivan i Anastasija i Veljko, oboje su takvi, samo što Anastasija, na primjer, drugačije deluje, povučenije deluje, ona je mirnije energije i šta znam, Veljko je sa vrca. Ali kažem opet, oboje su jako, jako emotivni i mislim da sam izgradila dobre ljude kad su oni u pitanju. Da nemate neke posebne, da kažem, pravila ili nešto što tražite sada kad nastupate? Pa da vam kažem nešto, ja vam opet kažem, ja sam sebi radila test na antitela, imam antitela i samim tim nisam ugrožena, ali nemaju svi antitela. Videli ste u Lucernu, ja sam ušla sa maskom, prošla kroz masu, jer je to zahtevano od mene. Čim sam se popela na scenu, ja sam skinula masku i upevam preko maske. Ja sam dobila poziv iz Italije, ali kao poslovni angažman. Ti kao turista ne možeš da otiš tamo. Tako smo mi otišli svi. Svi smo imali pozivno poslovno pismo i tako smo dobili mogućnost da uđemo u zemlju, da odradimo ugovorene nastupe i da se vratimo. Ovu godinu sam potpuno stavila po strani da neću ništa da radim, pošto to je najbaksuznija godina do sada. Iskreno ništa mi se i ne radi, a i ono kada je krenulo, mi smo svi imali nešto, počeli smo da radimo, svima nam je došla preko noći korona, ne radim se ništa. Uopšte mene motiviše kao godina, pa čekamo da što pre istekne. I ja se nadam da ćemo se malo oporaviti svi i da se vratimo. Prosto nevjerovatno je da je ceo svet stao u sekundi i osjeća se taj kolaps svuda. Evo, ja sam bila i u Rimu i u Parizu. Ja kad vidim neke ljude, idu s kafanderima. Mislim, kao da su sleteli na mjesec, a ne na aerodrom, u aerodromsku zgradu. To je tolika paranoja i strah. I to opet kažem, mogu da razumem. Ja jedva dišem ispod maske, zamislite još dijan skafander, umrlo bih. Ali, znate kako kažu, ne daj Bože, ali što se mora nije teško.